Pomaže Bog. Draga braćo i sestre, ovim putem smo želele da vam pošaljemo veliki molitveni pozdrav iz našeg manastira. Poželimo mnogo uspeha na turniru onima koji učestvuju i prijatno popodne svima onima koji su došli da podrže ovu akciju. Molimo Gospoda da svima uzvrati stostruko za sve što svako od vas na svoj način i po mogućnostima čini za naš narod i svetinje na Kosovu i Metohiji. Želimo da zablagodarimo svima vama, ali posebno zahvalnost i благодарnost dugujemo humanitarnoj organizaciji Svi za Kosmet, ljudima ogromnog srca koji vode ovu organizaciju i zahvaljujući kojima se rešavaju mnogi problemi koji su vezani za opstanak i život našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Imali smo tu milost od Boga da i same budemo ogrejane njihovom ljubavlju. Ovo je već drugi put da i nama priskaču u pomoć. Pre ove akcije pomogli su nam i obezbedili deo sredstava za izgradnju manastirske kapije. Prizivamo blagoslov prepodobne mučenice Paraskeve na sve vas. Pomaže Bog, braći i sestre. Iako nisam večeras tamo sa vama, osjećam potrebu da vam poželim dobrodošlicu i da zablagodarim još jednom, bez obzira što je to mati učinila blagoslovivši vas, pozdravivši i prenevši svoje impresije o svemu onom što činite za nas. Naša ulijska priča odpočinje 9. septembra 2018. godine, kada po blagoslovu vladike Teodosija, našeg nadležnog episkopa, nakon 15 godina monahovanja u manastiru Svetog Nikole kod Raške, poznatijem u narodu kao Končulj ili Nikoljača, mati Nina i ja prelazimo ovde da preuzmemo upravu manastira i odgovornost obnove. Šta smo zatekle i sa čim smo se uhvatile u koštac, ne bih da pominjem. Dovoljno je da vam kažem da nas je vladika pitao da li smo se uplašile. Iskreno, jesmo. Bile smo jako uplašene. Jer to je zapravo velika odgovornost, preuzeti obnovu jedne svetinje na sebe. Bez obzira na sve probleme i teškoće sa kojima smo se suočavali, iz dana u dan radost je rasla. Mogu da kažem slobodno od liturgije do liturgije, kako se povećavao broj vernika koji su dolazili. Videli smo da naš dolazak zaista ima smisla i da je ovom narodu ovde zaista to bilo neophodno. Kao što sam rekla, bez obzira na sve probleme sa kojima smo se mi suočavali i sa kojima se i dan danas suočavamo, nas dve smo rešene da ovde ostanemo do kraja. Vi ste se danas sabrali da nas podržite i pomognete kako bismo ovu našu želju ispunili. Braća i sestre iz humanitarne organizacije Svi za Kosmet su pokrenuli ovu akciju, organizovali turnir kako bi rešili naš problem sa vodom. I verujte, kada kažu bez svega se može, ali bez vode nikako, to nije fraza. Zato vam još jednom u ime svih koji pohode ovu svetinju i u naše ime, kao ime onih koji, ako bude sveta i veka, ako Bog da, budu ostali i došli da žive ovde posle nas, blagodarimo na ovoj milosti koju činite za nas. Prizivajući jedno od blaženstva koje je sam Gospod izgovorio, blaženi milostivi jer će biti pomilovani, molimo vas da nas ne zaboravite ni u svojim molitvama, jer verujemo
da vašom ljubavlju Gospod iz ovog kamena, iz ove naše pustinje, može da izvede vodu. Molimo vas takođe da nam ukažete tu milost i tu ljubav, da ostavite vaša imena kako bismo se i mi za vas molili. Jer sam Gospod kaže, gde su 2 i 3 sabrani u ime moje, onda sam i ja. A gde smo svi mi sabrani, kao jedno, kao braća i sestre, onda ne samo Gospod, onda su tu i Majka Božija, i sve nebeske sile, i svi sveti. Iskoristit ću ovu priliku da vas još jednom pozdravim i da vam nazdravim najvrednijim pićem na ovom svetu, vodom. Živi i zdravi nam vi bili do veka i radovali se zajedno s nama. U zdravlju vas čekali